I posle više od 10 dana debelog minusa i snega, temperatura konačno u plusu u većini predela Srbije. Ipak vanredna situacija još uvek važi u 13 jedinica lokalne samouprave. Sektor za vanredne situacije je na tom prostoru angažovao preko 310, u stvari 340 vatrogasaca, spasilaca. Naše snage su na terenu. Spasili smo, evakuisali smo oko 150 ljudi, odblokirali smo 73 vozila u kojima su bili lica i ta lica smo zbrinuli. Zatim smo spasili 3 čoveka iz Metova. Zbog ogromne količine leda još uvek važi obustava saobraćaja za sva plovila, teretne i putničke brodove i čamce. Led se gomila, imamo dosta ledostaja i negde preko 80% površine vodene su zahvaćene ledom. Ali imamo dosta ledohoda. Ledohod je dobar, on se kreće. Znači idete one sanke, one se polako kreću i onda one nisu toliko opasne. Ali opasno je to gomilanje leda, znate, na određenom prostoru koje može da izazove probleme. Pogotovo kad su mostovi u pitanju i njihovi stubovi. Ovako niske temperature i jak mraz u januaru poslednji put izmerene su pre 30 godina. Sa druge strane, meteorolozi ohrabruju. Ovako hladan talas neće se ponoviti do kraja zime. Za sad nema indicije da bi taj hladan vazduh sa severoistoka i Sibira došao ponovo kod nas, tako da ćemo imati samo, da kažem, manje hladne epizode, kao što je ova koju očekujemo iduće nedelje, uz temperature par stepeni iznad nule, mislim na maksimalne dnevne. A nakon toga trebalo bi krajem januara i da otopli, tako da u februaru očekujemo dosta toplije vreme i toplije nešto od proseka. I sutra će temperatura biti u plusu, ali od ponedeljka ponovo se očekuje hladnije vreme i nove snežne padavine uz formiranje snežnog pokrivača. Za sada nema opasnosti od porasta vodostaja zbog naglog otopljenja, zato što su vodostaj i reka već jako niski, a trenutno nema mogućnosti ni da dođe do izlivanja bujičnih vodotoka.